Ivanjičanin Stojan Perešić je nakon odlaska iz policije u kojoj je proveo 30 godina počeo da se bavi poljoprivredom i stočarstvom u Budoželji. Penzionerske dane provodim od prvog dana radeći. Od mali nogu sam radio i stvarao. Od malih nogu. Svako jutro sam ja u 6 sati ovdje. Ali svako jutro, svaki dan. I zimus kad je bilo, to je stalo sve to. U 6 sati, možda na više sati. Svako jutro. Mene ne treba sada da budiš. Stojan i njegova žena brinu o imanju u ovom ivanjičkom selu od zore do mraka. Sada ima 40 i nešto ovce, sjagnjadna, imamo kravu i junicu. Sve to treba gledati, sve to nas dvoje radimo. Osim lepe prirode i mira, ovoj porodici više ništa ne odgovara. Posla ima mnogo, zarade malo, ali ipak najviše im smeta samoća. Pa ti ne moraš da vidiš ovo nigde. Nigde ovoga nema. Evo ovdje se imamo dobro, oni ljudi s one strane, tu komšije vidim i čujem. Ceo dan ti ne vidiš čovjeka, jedino što vozila prolazi. Niti čuješ koga. Katastrofa. Moderno doba je promijenilo ljude, smatra Stojan. Mladi odlaze u velike gradove da završe fakultet i u selo se više ne vraćaju. Znaš koliko ih ima u Ivanjici što danas sede i čekaju ovo, o, gdje si druže, gdje si prijatelj, da bi mu ti platio kafu ili piće ili ostalo, neće da bude svoj. Neće da radi, neće da ima obaveze. Mali broj ima ljudi, znaš. I reč, neće onaj što je naučio, neće da se ja mučio, roditelji za djecu kažu, ako sam se ja mučio, neće drugi. Ne, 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 nema čovjeka dok se ne namuči, to znaj. Iako nije lako živjeti i raditi na selu, Stojan i njegova žena nikada ne bi mijenjali ovu netaknutu prirodu za grad.